Dame i gospodo, kada je u pitanju ovaj predlog zakona o dopuni Zakona o osiguranju depozita i o agenciji, to je samo različiti članovi koji se menjaju, odnosno gde jednom malom izmenom Vlada predlaže da se u slučaju gubitaka zbog deponovanih sredstava od strane agencije, pre svega misli se na devizna sredstva, da se radi sigurnosti ta sredstva mogu povući i sa tim sredstvima kupovati hartije od vrednosti na domaćem tržištu. Ali ono što je suština, to je da ova agencija za osiguranje depozita ima svoju jednu istoriju. Ona počinje 2005. godine, kada posle propadanja, odnosno stečajnih postupaka koji su sprovedeni na određenim bankama, razmišljalo se da se nadoknadi šteta građana Srbije koji su pretrpili zbog propadanja ovih banaka. Naravno, 2015. godine dolazi do potpunog kolapsa kada je u pitanju finansijski potencijal ove agencije, ali ono što je veoma bitno da se kaže zbog građana šire javnosti, to je da ova sredstva služe da se nadoknadi šteta do 50.000 evra građanima koji su svoju štednju ili deponovanjem novca bili deponenti, odnosno komitenti određenih banaka. I ta cifra od 50.000 evra je nešto što je i dan danas ostalo sporno. Pa kad se već Vlada odlučivala za ovako amandmanske intervencije, možda je trebalo razmišljati i oko ove ukupne sume koja treba u svakom slučaju da se poveća, ako ništa drugo, onda bar zbog neke pravednosti ili pravičnosti prema štedišama koje imaju mnogo veća sredstva samo u jednoj banci u odnosu na one koji su rasporedili manja sredstva po znacima navoda u više banaka. I to je ono što država garantuje do 50.000 evra, ali predistorija ove agencije sastoji se u tome, u likvidaciji domaćih banaka. Setite se samo kako su likvidirane Beobanka, Beogradska banka, Investbanka i ostale banke. I sada vremenom dolazimo do spoznaje da smo mi srpski radikali bili u pravu, ne zato da bi mi to istakli kao neki svoj politički poen, nego iz razloga što smo na vreme upozoravali da uništavanje domaćih banaka ide ka tome da se potpuno uništi industrija i da se dovede do situacije da se obezvređena cena poljoprivrednog zemljišta nađe na, uslovno rečeno, na nekom tržištu. I vidite kako to ide. Kada je u pitanju industrija, kada je u pitanju privreda, dovoljno je da navedemo primjer samo Beogradske, odnosno Beobanke. Kompletna ili veći deo privrede je bio komitent u Beobanci, odnosno Beogradskoj banci, i sada naknadno se saznaje da ta banka nije baš bila u to vreme za likvidaciju, da se stečajni postupak nije trebalo sprovoditi. Međutim, stečajna masa iz tih banaka je bila pod kontrolom jednog određenog broja ljudi, ili preciznije govoreći, bila pod apsolutnom kontrolom jednog čoveka koji se zove Mlađan Dinkić. Mlađan Dinkić je predistorija ove agencije. On je jednim delom i istorija ove agencije. Ali detaljnije ćemo govoriti kada bude rasprava o amandmanima. Ono što je sadržano u ove preostale dve tačke dnevnog reda, a to je da Republika Srbija daje garancije u korist Nemačke razvojne banke u dve svrhe. Prvo, u svrhu elektroprivrede, sredstava koje će koristiti elektroprivreda, i drugo, sredstava koje će koristiti Elektromreža Srbije. I juče smo slušali ovde deo obrazloženja od ministra resornog, gospodina Antića. Objasnio je sve ono što nam piše ovde u materijalu, međutim, zaboravio je ministar Antić da kaže da ovde u ovim kreditima postoje određeni uslovi koji su na neki način skriveni. Pa tako
uslovi koji su vezani za Elektroprivredu Srbije, to je opepeljivanje termoelektrane Tesla 1. Jasno se krije namera ili tendencija EU u sklopu zaštite životne sredine da se prestane proizvodnja tzv. Prljave struje, prljave tehnologije za proizvodnju struje. Mi imamo ovde uklanjanje jednog problema koji se zove ogromne količine pepela koje funkcionalno smetaju okolnim naseljima, žiteljima koji žive u okolini termoelektrane, ali imamo i jednu tehnologiju pomoću koje će to najverovatnije biti rešeno tako što će se fizički uklanjati, gde se pristupa novom tehnološkom postupku, a to je da se smanji količina vode, da srazmera pepela i vode bude 1:1. To je čisto radi razjašnjenja zbog javnosti, da se spreči zagađivanje vodotokova, odnosno da se zaštiti i lokalni i regionalni vodovodi. Ali ono što u svakom slučaju stoji jasno u drugom predlogu oko garancije, to je da Evropska unija i kroz ove kredite insistira na smanjenju ugljendioksida. Smanjenje ugljendioksida podrazumeva upravo ono što mi radikali vam sad govorimo, to je da se sa termoelektranama polako počinje gasiti proizvodnja električne energije. Ili će se uvoziti visoka tehnologija za zaštitu čovekove okoline, ili polako, ako nije finansijski sposobna država da to uradi, ili elektrosistemi, onda se moraju gasiti termoelektrane. I vidite sami da Mađarska već otpočela sa pripremnim radovima, uveliko najavljuje nuklearnu elektranu, da svugde u svetu nuklearne elektrane sve više i više uzimaju mesta, nasuprot onih teorija i teza da su nuklearne elektrane potencijalna opasnost. I ovde imamo jedan relevantan podatak, a to je da u elektromreži Srbije, navedeno je u materijalu kao podatak, u elektromreži Srbije u prenosu električne energije kaže se da će ovo zanavljanje ili promena naponske mreže sa 220 na 400 kW služiti da se što kvalitetnija struja transportuje sa istoka na zapad, odnosno iz Ukrajine preko Rumunije, Srbije, Crne Gore prema Italiji. I to vidite da je to zaštita čiste tehnologije. Znači, mi ovde moramo da vodimo računa da dobijanjem ovih kredita postoje još određeni uslovi kada je u pitanju tehnologija. Nije to potpuno jednostavno kada menjate naponsku mrežu i kada menjate kompletan sistem napajanja sa 220 kW ili, kako to ministar kaže, KVA, ali na 400 kW, tu se podrazumeva promena kompletne maltene tehnologije. Prvo, oko kompletne prenosne mreže mora da se menjaju od kablovskog sistema, odnosno same elektromreže, preko trafostanice pa do transformatora određenih, znači tehnologija mora da se uklapa. A mi vidimo ovde u ovome materijalu da Razvojna banka Nemačke jasno uslovljava da će ona raspisivati tender i da će po međunarodnim standardima moći da isporučuju opremu proizvođači samo ako zadovoljavaju, to su takozvani ISO standardi. Ne zaboravite, dame i gospodo, da u Srbiji postoje za sada tri ugašene fabrike kablova, da u Srbiji postoji potpuno uništena industrija za proizvodnju trafostanica. Tri industrije kablovske postoje u Jagodini, Zaječaru i u Novom Sadu. U Jagodini je ta industrija nešto što je dugo, dugo godina ili decenija bila pokretač privrede i mesto gde se je zapošljavalo najveći deo stanovništva opštine Jagodina. Sada je
devastirana toliko da ne može proizvoditi čak ni ove kablove za automobilsku industriju, gde nam dovode ove fabrike pokretne tezge da kompletiraju tzv. automobilske provodnike, a kablovska industrija ne može da proizvodi, to je veoma jednostavna tehnologija. Zamislite koliki bi to bio zamajac da smo koliko toliko održali u proteklih 17 godina proizvodnju kablova, da smo u Minelu pomogli da se sačuva koliko toliko proizvodnja trafoa. To bi veliki posao sad bio. To je ogroman posao. Znate, mi ovde se zanosimo sa idejom da ćemo prihodovati enormno velika sredstva kada je u pitanju transport električne energije. Nemojte se zanositi sa takvom idejom. Ta ideja brzo će da se istopi iz prostog razloga što smo videli u pre neki dan materijalu kada je u pitanju davanje kredita od Svetske banke, da Svetska banka uslovljava cenu struje. Znate, ako daje određena sredstva, onda kaže cena struja će jednom određenom dinamikom da poskupljuje. To je ta politika cena električne energije koja vodi Svetska banka. To je deo globalnog sistema. Šta vi mislite da će Svetska banka razmišljati o tome da jeftina struja bude u Srbiji? Šta ih boli briga? Ako je pola evra cena u Evropi i u svetu, pa šta njih boli briga, pola evra će plaćati Srbija. Kako će plaćati? Ne interesuje je što je stanovništvo sve siromašnije i siromašnije. Imaju nekretnine, ne platite struju, u početku će vam isključivati, a kasnije vam na obračunu kamate uzimat će vam stanove, uzimat će kuće. Šta njih boli briga? Savršeno ih ne interesuje kakva je kupovna moć i kakva je socijalna prilika u Srbiji. I o svemu moramo voditi računa. Mi umesto da kroz ovakve ugovore razmišljamo o tome da postoji zdrava konkurencija, a zdrava konkurencija ovim kreditima iz Nemačke razvojne, kao što je Nemačka razvojna banka, je krediti koje eventualno imamo od Ruske federacije. Pa Ruska federacija je zainteresovana, sami ste svedoci, oko ulaganja u energopogone kada je u proizvodnju električne energije kada je u pitanju Srbija. Pa energetika je nešto što je budućnost. Uz obrazovanje, uz školstvo, poljoprivreda i energetika su budućnost Srbije. Nemojte baš olako ovako da prihvatamo ovu tehnološku zavisnost. Pored finansijskog kraha i siromaštva, još ako nas uvedu u tehnološko ropstvo, pitanje je gde ćemo na kraju završiti. Hvala vam. Hvala. Reč ima Muamer Zukorlić. Nije tu Goran, ministar Antić, Goran Ćirić, ja se vama izvinjam. Pa vrlo, vrlo kratko, apsolutno uvažavajući ovo što je gospodin Mirčić govorio, ja samo nekoliko elemenata koje želim da prokomentarišem. Pre svega, mislim da je dobro da stvaramo sami atmosferu u Srbiji, da je za nas bitno da kao država i društvo dostižemo standarde u zaštiti životne sredine. Nije dobro da stvaramo atmosferu i klimu u našem društvu da nam to neko nameće. Nije dobro da stvaramo klimu da to radimo zbog nekog drugog. Pre svega moramo da razumemo da to radimo zbog sebe, zbog ljudi koji žive u okolini naših, pre svega, najvećih energetskih objekata, čitaj najvećih zagađivača, i zbog naše dece. Ne prihvatam koncept, nemojte ljudi da to radimo, to nas neko to tera, to nije dobro za nas. Ne, naprotiv. Ne, nema osnova za repliku, nema ništa pežorativno, nije vas pogrešno razumeo, odgovorio je. Sami ste rekli da ćete po amandmanima. Ne, ne, šta kažete, pogrešno? Dobro, izvolite, dve minute. Pa, gospodine Antiću, ovde ne radi se o prisili, ovde se radi o uslovljavanju. Sjetite se, samo pre vas je u ovom ministarstvu, zajedno sa ministarstvom, u ministarstvu je sadržalo zaštitu čovekove okoline, bila Zorana Mihajlović.
samo ona i Tito su opšte obrazovanja i oni sve znaju. Najveće primedbe prilikom pregovora sa Evropskom unijom bilo je u poglavlju zaštite čovekove okoline. I šta je uradila Evropska unija? Preko finansijskih poluga uslovila je da Srbija mora da poštuje određene standarde. Nemojte reći da mi sad srpski radikali izmišljamo nešto što nije bilo. To je opšte poznato. Drugo, gospodine Antiću, vi možete da kontrolišete i da utičete na cene sve dok ste jednim delom samostalni finansijski. Ali ova tendencija zaduživanja i ne zaboravite ulaskom u nove investicije, jasno nameće pitanje trenutka kada će se odlučiti ova vlada da privatizuje Elektroprivredu Srbije. Već imamo neke najave i nagoveštaje da je ta mogućnost postoji. Kako će onda vlada da utiče na cene? Znate, morate vizionarski da sagledavate neke stvari. Morate da vidite u nekoj daljoj budućnosti kako će se stvari odvijati. Što se tiče prljave tehnologije, ima instrument koji koristi Evropska unija, odnosno Svetska banka. Znate, samo jedna činjenica, struja iz takve tehnologije bude jeftinija na tržištu i vi ste prisiljeni da sami to zatvarate. Hvala vam. Hvala vama.